Školska godina je krenula turbulentno, moram da kažem. Znači, bilo je dosta viškova. Sada su na udaru učitelji, a za neku godinu će to stići i nastavnike. Mi kao škola smo se potrudili da zbrinemo tehnološke viškove i nadam se da ćemo to u potpunosti uspeti, a takođe smo kao škola i preuzimali tehnološke viškove za neke predmete. Sve u svemu, radi se normalno, uspeli smo da sve uredimo i odeljenja i norme i časove, raspored, to je, moram reći, vrlo teško na početku školske godine urediti iz razloga što nastavnici rade u više škola i mnogo je teško da se uradi raspored koji će da odgovara najpre deci, a posle i nastavniku da može fizički da stigne u škole u koje radi. Koliko odeljenja manje ove godine? Ove godine imamo 4 odeljenja manje. Znači, ugasila su nam se 3 odeljenja na selima i 1 odeljenje manje u matičnoj školi. Gašenje seoskih odeljenja je neminovnost koja će stići i stiže već sve škole, ne samo u Pirotu, nego u celoj Srbiji, tako da, eto, ove godine je zadesilo našu školu, neke naredne će neku drugu, sve u svemu, neminovnost jer migracija iz sela u grad, pa čak i iz jednog dela grada u drugi postoji.